Sajam ženskog inovacionog preduzetništva održava se 1. oktobra u Beogradu. Koga će sve okupiti, koje novine su žene unele u svet biznisa? To će nam reći Aleksandra Novaković iz Centra Spektar. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam što ste... Dobar dan, bolje vas našla, hvala vam što ste nas pozvali. Evo, dakle, gde se održava sajam, koga okuplja i zašto je važan za sve žene preduzetnice u našoj zemlji? Sajam se održava 1. oktobra u Tržnom centru Galerije u Beogradu i očekujemo nekih 50 učesnica. Moram da naglasim da je zapravo ovo jedna odlična platforma za sve žene preduzetnice da razmene svoje inovativna ili inovaciona iskustva u procesu proizvodnje, distribucije proizvoda i samim tim da naravno razmene zapravo iskustva uopšte u tom domenu u kojem one posluju. Sam je osmišljen tako da bude izlagačkog tipa. Očekujemo nekih 20 učesnica koje će izlagati svoje proizvode i usluge i naravno sajam će otvoriti ministar Nenad Popović s obzirom da imamo pokroviteljstvo kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Napomenula bih samo da je zaista jako bitno dati tu prostora s obzirom da je preduzetništvo i uopšte žensko preduzetništvo dosta podsticano od strane države i institucionalno i zakonski. Postoji program koji se od strane ministarstva sprovodi već 3 godine, od 2018. godine, gde su žene preduzetnice dobile niz zanimljivih instrukcija, obuke, edukacija i da kažemo i nekih inovativnih saveta kako da mogu da osmisle svoju poslovnu delatnost. Kakav je vaš utisak? Da li se žene u našem društvu sada sve više ohrabruju da krenu tim putem? Da, zaista postoji veliki potencijal, iako možda statistički gledano nije toliko zastupljeno u privredi, znači žensko preduzetništvo, nekih 20-30%, ali svakako postoji veliki potencijal i mi zato smo pozvali i žene koje su nezaposlene na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje da takođe prisustuju one koje žele da započnu svoj biznis, možda eto nešto novo saznaju, dobiju neke nove ideje svakako.